I pozdrav ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu Juiced 2. Ne zaboravio sam tačno koji je gameplay, ali to je manje više bitno. I naravno imam da vam kažem da uz ovaj gameplay ide vlog. Naravno pokušao sam vlog u prošlem, ali nije išlo, stoga oprostite na tom failu malo većim, ali nebitno. I evo ga, sada ćemo da kažemo šta sam želio sa tim vlogom da vam objasnim. Zaista mislim da znate svi u kakvom je stanju naša ova država, da su problemi, nema se dovoljno para, hejtuju se mnogi youtuberi na YouTubeu, a mnogi se trude mnogo, a recimo ti youtubera ulaže dosta vremena u snimanje. Tako da moj prijedlog je za vas sve balkanski youtubere, znači sve kompletan Balkan, da prestanete da hejtujete druge kanale, da jednostavno podržajete se međusobno, znači onaj onom i sve tako, jer zaista ne može se više zaista ovako svaki dan kad uđem na Facebooku pa jedno poslije 60-70 obavijesti ovaj me hejta, onaj mene hejta. Jer nemoguće da jedna jedina youtubera, ajde recimo na Balkanu, su toliko uspješni, a ovi ostali manje više. Jer ja imam jednog drugara koji nikako da dogura do 5000 subscribera, recimo tako, trudi se dosta snima, dan, noć, ali mu ne ide. I maltene neki ga hejtuju, neki ne, ali on to ipak nekako rješaje. Neću da imenujem ko je, nebitno je da ga ne predstavljam u neugodnoj poziciji, ali ozbiljno vam kažem, treba se narod malo da promijeni, pogotovo mi youtuberi ako želimo neko partnerstvo, nešto barem. Jer dobro, neki snimaju zabave, eto taj moj prijatelj snima i zabave, dok i ja isto i zabave, ali zašto bi ja na primjer trošio svoje neko dragocjeno vrijeme kad ja mogu to dragocjeno vrijeme recimo da naplatim korisno. I to mi je apsolutno glupo što se hejtujete međusobno, a ti youtuberi se toliko mnogo trude, tako da to apsolutno po meni glupo. Zaista niko ni s kim neće, nekad nije bilo YouTubea pa su svi bili složni. Mislim da znate svi koje je to bilo vrijeme, barem neki, ako znaju. Ali nažalost pola nas nije rođeno u tom vremenu, mada bi ja uveo režim vojske vama svim youtuberima, pogotovo onim koji su toliko hejteri, oni baš koji mrze nas neke youtubere koji se dosta trudimo i što nas ne podržavaju, a mi vas na primjer podržajemo. Jer eto kad sam ja pravio live na drugom kanalu, ja sam zvao dosta slabije kanale i dosta slabije kanale sam puštao i subscribe-ovao se na njihove kanale i izvuku te kanale i dosta tih kanala je recimo sada uspješno. Dosta znači tih kanala sam izvuku da imaju subscribere, tako da podržite i vi mene, podržite i mog drugara Predator Zone, naravno kanali su u deskripciji, mislim link kanala će biti u deskripciji. Pratite nas, podržajte, ako vam treba sub za sub, nije nikakav problem, apsolutno daću vam 4 subscribera, to nije nikakva problematika, jer snimam na sva 4 kanala, Balkan Gamer, zatim Ultra Projekt, Ultra Star, ja mislim da se zove, vjerujte da sam i ja zaboravio, zatim imam Balkanski igrač i još neki kanal imam, ne mogu se tačno sjetiti. Uglavnom podržit ćemo vas i vi, podržite i vi nas, i bit će to. I hvala vam još jednom što ste gledali i poruka za sve, prestanite hejtati sve YouTube kanale na Balkanu i hvala vam i vidimo se.